Dobar dan, poštovani gledaoci. Obrazovanje i učenje je jako lepa disciplina. O obrazovanju, a i o problematici u vreme COVID sistema razgovarat ću sa mojom večerašnjom gošćom, doktorka Snežana Marinković, dekan Pedagoškog fakulteta u Užicu. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Evo, đaci, osnovci, srednjoškolci su se ili navikli na školu ili na online nastavu. Ono što čeka 4. oktobra jeste ta jedna pozitivna trema budućih brucaša Pedagoškog fakulteta koji ćete vi dočekati 4. oktobra u ponedeljak, jel tako? Tako. Osim te dobrodošlice, kako ćete videti, kako ćete dočekati vaše studente? Obratit ćete se, naravno, poželjati dobrodošlicu. Hoće to biti direktno, onako kako večera svi ja komuniciramo ili nekim drugim putem? Evo ovako, na veliki deo pitanja ste odgovorili. Dakle, mi krećemo 4. oktobra, ne samo sa prvom godinom, nego i sa drugom, trećom i četvrtom godinom. Uporedo, da, da, da. I krećemo kroz direktnu nastavu. Prijem brucoša će biti u ponedeljak u našem amfiteatru u 10 sati ujutru za sve tri grupe, za vaspitače, učitelje i trenere u sportu. Mi ćemo raditi direktno i predavanja i vežbe. Online nastavu smo imali samo kada je počela epidemija korone, u martu mesecu, mesec dana. Da, 2020. da se podsjetimo, da. Tako je. Efekti te nastave, kako da vam kažem, online nisu bili takvi kao kad je direktna nastava. I nakon toga, pošto nam je ministarstvo dalo preporuku da možemo u skladu sa epidemiološkom situacijom i našom procenom da organizujemo ili online, ili direktno, ili kombinovano, mi od tada radimo direktno. Razlog zašto radimo direktno nije samo kvalitet obrazovanja, što je naravno jako važno, već i što direktna nastava i kad studenti pa i učenici svaki dan odlaze u školu i na fakultet je dobro i za radne navike i za mentalno zdravlje. Komunikacija, socijalizacija. Pa jeste i nekako kada nema rutine kod mladih ljudi pa i kod starijih i kod nas starijih, to je život već gubi na kvalitetu. Da ne kažem kakav je tu odraz na mentalno zdravlje kada vi u trenerci provodite ne jedan dan, nego mesece i mesece i kada nemate komunikaciju ne samo sa nastavnikom, nego i sa vršnjacima i sa nekim drugim ljudima koji ćete sresti u školi ili na putu od kuće do škole do fakulteta. Svi pamtimo te studentske dane i đačke po nekim anegdotama, po nadimcima koje smo mi dobili ili su dobili naši nastavnici i sve to čini neku lepotu studentskog života i školskog. Zaista, ove generacije koje su počele, na primjer, da studiraju online od prve godine pa sada i drugu, nemaju takvu priliku. I mislim da je... A to ne može da se nadoknadi, ne može da se nadomesti jednog dana. Prosto to nešto propušteno u školskom životu, u životu obrazovanja. Da. Ove obustave koje idu za razna preduzeća, restorane, to je vidljivo da je odmah neki finansijski deficit i da je problem ekonomske prirode. Najlakše je, kako da kažem, da napravimo online školu, fakultet, jer tu trenutno nema ekonomskih gubitaka. Bar tako izgleda. Da, a neka strategija će pokazati gubici u budućnosti. Da, gubici su veliki. Prvo, u kvalitetu života svakog pojedinca. Drugo, po mentalno zdravlje učenika i studenata. Po kvalitetu obrazovanja, jer obrazovanje je jedini resurs koji je neiscrpan. Rude možete potrošiti, zalihe novca također, ali obrazovanje je nešto što je resurs. Da. Na ovaj način nisam sigurna, nema istraživanja o efektima online nastave i nastave koje ide u živo, ali svako zdravorazumski može zaključiti da je škola, fakultet, neki stvarni život koji ima hiljade začina, a ne samo učenje i nastavu. Da, obrazovanje, zaista slažem se sa vama, najbolja investicija i pokazat će vreme kakve će ovo rezultate dati, recimo, za jednog
profesora, za jednog učitelja, za jednog lekara, stomatologa itd. I to je dobar vid, ta direktna nastava, kada student može, ako mu nije jasno, da pita svog predavača ili profesora da mu pojasni. Takav vid i takav kvalitet obrazovanja ne dobijamo, naravno, kada se gledamo negde na Skype-u, na nekom Moodle-u itd. Pa jeste, kad bi samo merili dinamiku komunikacije u direktnoj nastavi, ona bi bila, ona je mnogo bogatija. Ne samo u smislu verbalnom koliko učenik priča, jer kad je online nastava, mahom nastavnik govori, da. Učenik nešto radi ili odgovara, jer vi kada imate studente ispred sebe, vi vidite, na primjer, po njihovom izrazu lica da njima nešto nije jasno ili da o tome o čemu vi pričate oni nemaju informaciju, da ste možda propustili da im nešto kažete ranije. Vi se zaustavite, vratite se unazad, pitate, proverite da li su razumeli. Nemate toliko prilika kada držite online nastavu da vas student prekine, da postavi pitanje, da nešto između sebe razgovaraju, urade. Znači, potpuno je druga. Čak kad bi strelicama prikazivali tu komunikaciju, ona je dosta osiromašena u online nastavi. A da ne govorimo o neverbalnoj komunikaciji koja je itekako važna da do sada na času. Kad vidite da vas ne slušaju, kad vidite da spavaju. Vi menjate metod, je li tako? Pa menjamo metod, menjamo na trenutak možda i sadržaj, da. Prilagođavamo, prekidamo, nešto učinimo da opet studenta, kako da kažem, uvučemo ne samo u komunikaciju, nego u razmišljanje. A toga kod online nastave nema, mi nemamo informaciju koliko njih zaista sluša. Možda su zaspali, ali stoje za tim stolom. Da. Možda ispod stola imaju mobilni telefon, dopisuju se. Te stvari u direktnoj nastavi, sve te nijanse se vide. Da, vi ste jedan od retkih fakulteta koji je odabrao taj metod, direktnu nastavu. Recimo, samo kada se sećamo, u martu je bio taj policijski čas, bukvalno sve je bilo zatvoreno. Tako je. Recite mi, to vreme što ste bili, mjesec dana, jeste imali, recimo, neke negativne rezultate na ispitima? Pa, da vam kažem, nama se, znači, mi nismo sad to nešto objektivno merili sa nekim pokazateljima, ali se videlo da je na ispitima bio slabiji kvalitet znanja. Kad kažem znanje, ne mislim na sad znanje činjenica, nego nivo razumevanja, da je nešto bilo i sa radnim navikama studenata, da su bili više uspavani. Sad, ovo što smo mi ostali na direktnoj nastavi, to ne znači da ne vodimo računa o epidemiološkim merama. I tekako vodimo, naravno, maske i dezinfekciona sredstva i, naravno, beležimo pojavu COVID-a. Ja mogu samo da kažem da je kod nas od početka, znači od marta meseca 2020. do danas, negde 3% studenata imalo COVID. To nije velika cifra. To nije velika cifra, a 1/3 nastavnika je imala COVID. Da. To već jeste. To već jeste zapravo. I zato smo odlučili za ovu godinu da predavanja i vežbe ne budu obavezni. Znači, ako je neko bolestan, da neće doći na predavanja ili vežbe da bi dobio plus, već da će da se te dve nedelje, tri ili sedam dana leči, pa poslije toga dođe. I studenti, a i učenici, verujte, jedva čekaju kad će da počne škola. Kod nas su se i studenti izjasnili za direktnu nastavu. Da. Vaše studenci su imali tribine, prosto jednu edukaciju o vakcinisanju i to je bila ta akcija. Svako je ko je želeo mogao da se vakciniše. Naravno, mi smo imali više tih tribina gdje smo zvali zdravstvene radnike da ne ispričaju nešto studentima, nego da studenti postavljaju pitanja i da nešto što su zablude ili nešto što nisu tačne informacije, budu obavešteni, oni koji su kompetentni, to im objasne i na taj način smo studente informisali. Mi nemamo podataka o broju vakcinisanih i nevakcinisanih studenata, to zaista ne znam da vam kažem, ali da smo imali tribine, to svakako jesmo. Da,
Da, u svakom slučaju. Kada pričamo o tome, evo pričamo u tom COVID labirintu već godinu i 7-8 mjeseci, prosto je takva situacija i to jeste problematika. Ono o čemu smo zapravo pričali, da je znanje jako dobra investicija za svaku državu. E sada ima nešto što opet ne možemo da utičemo, to jeste sve manji broj dece, novoupisanih prvaka, zatim koji odlaze u osnovne i srednje škole i pretpostavljam da je to i vaš problem, ne kažem, bukvalno gorući kao u zemlji, ali ispostavilo se da je svake godine sve manje i manje 18-godišnjaka i 19-godišnjaka koji upisuju fakultete. Imate li vi taj problem, recimo? Je manje interesovanje sada nego prethodnih godina, pošto učite u Pedagoški fakultet je jako dugo u Užicu. Šta statistika kaže? Pa, evo, da vam kažem da mi već treću godinu upisujemo skoro isti broj studenata. Dakle, dobro. Nama se tri godine ustalio broj koji se pisuje, to je manje nego pre, na primjer, 10 godina. Razlozi su dvostruki. Prvo, zbog toga što zaista ima manje dece, samim tim ima i manje kandidata na fakultetima. Druga stvar je što je jako smanjeno interesovanje za društveno-humanističke fakultete. Deca sada idu, znači, u one profesije koje donose neki veći novac. Oni koji vole profesiju nastavnika, vidim da se pre opredeljuju za učitelja i vaspitača nego što, na primjer, idu na književnost, da, filološke na istoriju. Da, tako, da. Tu vidim da je mnogo veće osipanje. Ja moram da kažem da u odnosu na druge pedagoške fakultete i učiteljske u Srbiji, kod nas taj broj tri godine ne opada. Ove godine je značajno opao na svim drugim fakultetima i učiteljskim, a Boga mi i onim svim koji školuju nastavnike. Tako da mi nismo imali taj problem u odnosu na prošlu i preprošlu godinu, ali imamo ga u odnosu na posljednjih 10 godina. Upisali smo negde, mislim precizno, 87 studenata, isto kao prošle i preprošle godine. Na vaspitačima 50, na treneru 14 i 23 na učitelj. To znači da imate još slobodnih mesta? Imamo slobodnih mesta na treneru i na učiteljima imamo. Aha, i koliko je to za trenere? Na trenere je 10 na samofinansiranju, a na učiteljima ima mesta i na budžetu. I na budžetu, jel tako? A trenutno nam je upis za master i doktorske studije. To traje do 5. oktobra. Da, znači i na učiteljskom i za vaspitače? Za master, da, za master, za učitelje i vaspitače. Vaspitače, kasnije naravno i doktorske za učitelje. Da, za učitelje. Doktorske studije, da, to je lepo. Ne samo za učitelje, nego dolaze nam i svršeni studenti drugih fakulteta gde se školuju nastavnici matematike, književnosti. Da, da, da. I onda znači, imamo, i mogu kod nas upisati doktorske studije. Znači, budući doktorandi mogu da budu i profesori književnosti, tako je, matematike. Zato što su to doktorske studije iz didaktičko-metodičkih nauka. Da, da. Evo, kada pričamo o tome da sve manje dece se upisuje u osnovne škole, u prvi razred tačnije, nekada je bilo u svakoj osnovnoj školi po 5-6 otprilike odeljenja, a sada se smanjuje odeljenje. U odeljenjima se smanjuje broj učenika i malo ljudi odlazi u penziju, mislim, relativno malo. A kada ode u penziju, onda ne traže novog radnika na to mesto. Je li to možda jedan od razloga zašto se ne upiše učiteljski fakultet? Pa sigurno da je problem nezapošljavanja, da, ono što je prva stvar. Mada se naši učitelji zapošljavaju i na drugim mestima. U sektoru obrazovanja. Da, imamo i biblioteka i druge institucije. Ali realno gledajući, smanjuje se broj učitelja u školama zbog smanjenog broja učenika. Da. Sad mi nismo uspjeli da dobijemo podatak koji smo tražili. Koliko, na primjer, u Zlatiborskom okrugu ljudi ide u penziju u narednih 5 godina i da bi u skladu sa tim planirali svoju upisnu politiku. Imate li informacije, dolaze deca sa strane?
po Ivanji Carin je Požega, verovatno Republika Srpska, možda i Crna Gora, severni deo Crne Gore, ali da. Neki, dobro, možda ostanu tu, bukvalno gradeći svoj dom i porodicu. Imate li te podatke koliko je više potrebe za tamo neke druge opštine nego samo za grad Užice? Mislim, ne morate to da imate, čisto poređenje radi. Koliko oni dobijaju poslove, recimo kada neko dođe iz Višegrada ili iz Ivanjice i tako dalje? Pa mi smo pratili podatke na birovu rada i mogu da kažem, znači zapošljavaju se master učitelji, jer se sad traži znači, da ima master i da takvih po svim sredinama, gledali smo i Kolubarski okrug, gledali smo i Moravički i Zlatiborski, nema mnogo na birovu. Da? Tih mastera, ali ima učitelja koji su znači bez mastera, ali i ni ti sa masterom još uvek nisu svi dobili posao, nije to veliki broj. Da. Ono što je dobro za nas, to je što je ministarstvo pre 2 godine dozvolilo da oni učitelji koji završe fakultet kod nas i imaju 90 bodova iz izbornog bloka informatike mogu predavati informatiku od 1. do 8. razreda. Da. Ja sad imamo dosta naših studenata koji su na zamenama iz matematike, onda iz likovnog. Mislim da čak i fizika u pitanju, da, i to ima, je. Da. I sad mi smo uveli ovom novom akreditacijom koju smo dobili pre godinu dana 90 kredita iz tih oblasti. Tako da, na primjer, kada neki student dobije da kada u školi postoji mogućnost, a postoji mogućnost, na primjer, za matematiku, nema da, dovoljno kadra. Da. Tako je, onda onaj koji ima 90 kredita, znači iz matematike, on može predavati matematiku dok se ne pojavi stručan kadar. Lice, ali da. Pitanje je kada će se za pojedine oblasti pojaviti. Jer jako malo kandidata ima uopšte za nastavničku profesiju. Jer neko ko je dobar u matematici, oni će pre otići za programera i imati siguran posao nakon 3-godišnjeg školovanja, ako traje 3+2 ili 4-godišnjeg, nego što će završiti, na primjer, matematiku i raditi za, ne znam, 5 puta manje pare u školi, pre će otići tamo. Da, o toj problematici mi mogu da pričamo još nekoliko emisije. Evo, prosto otvaramo neka druga pitanja. Koliko ste vi zadovoljni? Koliko ste vi zadovoljni studentima? Jesu to dobra deca? Je vole da uče? I evo neka poruka budućim, a ne znam da li imate treći upisni rok. Je li to vama nešto znači puno? Imali smo treći upisni rok. Aha, i sa tim trećim upisnim rokom, znači ima 87. Aha. Mi smo jako zadovoljni svojim studentima. Prvenstveno vidim da su aktivni puno. Kao ljudima, da, to se vidi i u gradu, da, i ovako, vidi, oni su jako angažovani. I prezentuju jako dobro pedagoški fakultet. Jeste, znači mi smo im zahvalni na tome. Zaista u raznim humanitarnim akcijama, onda u raznim akcijama koje se tiču prezentovanja fakulteta, grada, oni imaju učešće. Imamo mnogo talentovanih studenata za razne oblike umetnosti, za književnosti, za pisanje i to se vidi u gradu. Ja mislim da kada bi svaki srednjoškolac koji bi želeo da se bavi nekim nastavničkim zanimanjem došao samo jedan dan na naš fakultet, verujem da bi odabrao i kada bi razgovarao sa našim studentima, odabrao tu profesiju da u Užicu završi pedagoški fakultet. Kod nas se mnogo vodi računa ne samo o nastavi, već o celokupnom kvalitetu života jednog studenta. Dakle, imaju široku lepezu van nastavnih aktivnosti, od aktivnosti koje se tiču fizičke kulture, vežbanja, treniranja, muzike, pozorišta, govornih veština, hora, raznih drugih umetničkih veština da to realizuju ili da izađu iz zone komfora, ako i nisu baš toliko talentovani, i da nauče nešto o tome. Da.
tu su i plesovi, mislim, i godinama. Da, i ta deca imamo... budu jako svestrana, ne samo ono usko obrazovanje, završite se pedagoški fakultet, prosto imaju širinu i to je jako lepo. E, to je ta briga o svakom pojedincu, ili tako, onako dostojno svakog čoveka. I pogotovo posebno mladom čoveku, kada pružite šansu, on će možda dati još bolje rezultate. Znate kako, kad imate mali broj studenata, onda vi vodite računa o svakom studentu. Prvo znate ime svakog studenta, svaki profesor zna ime studenta. Onda primetimo kada imaju neki problem da sa njim dodatno radimo. Onda pratite rokove. Vidite, na primjer, koliko puta je prijavio ispit pa nije izašao, da postoji neki problem, pa ga pozovete. Pa vidite da nekih studenata kojih je bilo, na primjer, u prvom semestru na predavanjima, u drugom nema. I onda vi pozovete i razgovarate sa njim. Da vidite šta je problem, zbog čega, šta je razlog da on ne dolazi na fakultet ili da hoće da ga napusti. Da. I onda pomažete mu, to je na neki način mentorski rad sa svakim studentom. Eto, koliko ima problem iz nekog predmeta, mi ga ohrabrimo, dogovorimo se sa profesorom da pozove, da dođe na dodatne konsultacije, na neki dodatan rad, da mu damo, kako da kažem, vetar u leđa, da mu povećamo samopouzdanje, da se osjeća sigurnim, da se osjeća kompetentnim, da se osjeća sposobnim, da može ne samo da završi taj fakultet, nego da može i da mu bude lepo dok ga studira. A studentski dani su svakako nezaboravni, to moramo da priznamo svim koji smo bar neko vreme, 4-5 godina proveli. Profesorka, vama puno hvala na ovim informacijama. Evo, to je sve jako lepo i ta podrška vašim studentima je možda jedan povod i da drugi urade tako i služi za nauk, moram da vam kažem. Hvala vam još jednom i vidimo se nekom drugom prilikom. Ovakvih tema nikada nije mnogo na televiziji, znate. Eto, vi možete da pozovete i naše studente. Da, bit će mi zadovoljstvo. Da budu gosti, da oni kažu nešto o svom životu, da čujemo i drugu stranu. Da. Mi imamo parlament studentski koji jako lepo radi i mogli bi da pozovete preko njih studente da dođu i da gostuju. Živa reklama je najbolja reklama. Znate, kada oni pričaju tome, onda ih vršnjačka edukacija bude jako dobra. Kada vršnjaci drže edukaciju, to je onako prihvatljivije za uvo nego stariji. Oni mogu da kažu ne samo o lepim stvarima, nego mogu da kažu i o nekim problemima. Koje treba da rešavaju. Tako je. A i nama će biti značajno da ih čujemo i tako. Iako smo sa njima u svakodnevnom kontaktu. Vama hvala najlepše i puno sreće u radu. Ostanite takvi kakvi jeste zapravo. Hvala. Hvala vam. U nastavku emisije u centru pažnje jedna značajna tema, a povod je zapravo što je 29. septembra 2015. godine primljen prvi poziv na SOS telefonu. Moj večerašnje gošće u studiju su gospođa Rada Gojaničić, predsjednica Upravnog odbora Ženskog centra u Užici i prva koordinatorka SOS telefona. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. I Natalija Vasilić, predsjednica komisije, nekada je bio savete, ali tako nisam pogrešila, komisije za rodnu ravnopravnost i odbornica u Skupštini grada Užica. Dobroveče i vama. Dobroveče. Evo, rekli smo šta je centralna tema, šta je zapravo povod, to je bilo pre 6 godina. Pa mi interesuje kako je došlo do uspostavljanja takve usluge da Užice dobije SOS telefon i da tada bude prvi anonimni poziv, ili tako? Da. Pa evo, usluga SOS telefona je u stvari 15. avgusta uspostavljena. To je bio početak tog projekta, ali od početka projekta pa do funkcionisanja SOS telefona prošlo je neko vrijeme dok smo uspeli da nađemo kadrove, da uradimo osnovne obuke i te tehničke stvari da pripremimo i 29. septembra je zazvonio taj prvi telefon i poziv je bio anoniman iz susedne opštine i radilo se o nasilju nad detetom. Mi smo to prijavili njihovim institucijama i ubrzo je došlo do njihovog angažovanja i taj počinilac nasilja je kažnjen. A sama usluga SOS telefona od uspostavljanja, mislim pa od početka
zalaganja, to je bilo 2012. godine, kad je Savet za rodnu ravnopravnost grada Užice i ženski centar zajedničkim snagama počeo da zagovara i da se zalaže za tu uslugu SOS telefona, jer nekad je SOS telefon i sigurna kuća funkcionisali u Užicu, ali od prva je... Znači, je bilo već oko 2006. 2009. je kako tako funkcionisala, onda je ta usluga nestala. I mislim, žene su ipak procenile da nama treba ta usluga, jer grad Užice je veliki, a ne samo i Užice, nego i okolne opštine. I desilo se tada da je ženski centar bio partner autonomnom ženskom centru u jednom velikom projektu, odnosno kampanji za usvajanje Istanbulske konvencije. I tokom tog celog procesa mi smo imali niz složenih aktivnosti, ispitivanja potreba i žena, a i prosto analizu neke situacije u našoj lokalnoj samoupravi. I onda smo to zajedničkim snagama nekako gurali do nekog određenog vremena, ali kako sad bi citirala moju pokojnu drugaricu Sonju Drljević, feministkinju i mostograditeljku, koja je uvek govorila da je trougao stabilna geometrijska figura. I to se potvrdilo u ovom našem slučaju kad se pojavila ženska odbornička mreža, koja je bila ta karika nedostajuća. Mi smo praktično došli do te usluge, s tim što je od 2013. kad su prva sredstva planirana u budžetu, pa do 2015. prošlo neko vreme, i to govori o tome koliko su svi ti procesi trajali dugo i da su sve sa nekim određenim teškoćama, da to nije bilo ni malo lako, jer od 2012. do 2015. prilično je dug period. Evo, da čujemo i Nataliju, vi ste predsjednica Komisije za rodnu ravnopravnost, odbornica, postoji li ta odbornička mreža gde su žene političarke uključene, imate li podršku kolega, ne samo koleginica, naravno će se žene priključiti i podržati vas. Kakav je to, prosto se ispitiva javno mnjenje, kakve su reakcije, koliko mogu, da li su i financije problem u tom delu, da li se zakon protumačio na ovaj način kakav je bio, znači razlikuje se savet i komisija. Evo, kao žena koja ste u politici zapravo, kada kažem da ste odbornica, hoćete nam pojasniti kakva je zapravo podrška svih drugih sugrađana naših, a posebno odbornika, znate? Pa, pošto meni već četvrti mandat je, ja mogu slobodno da kažem da primećujem tu razliku od početka. Ima pomaka to. Ima pomaka, naravno. Drastično. Posebno što se tiče kolega. Moram priznati da su poprilično postali aktivniji i da više razumeju to šta je rodna ravnopravnost. Malo naskoči taj rodno senzibilisan jezik. Tu se zbunjuju muškarci i žene. Ali ja sam u jednoj vašoj emisiji rekla da se možda sad više obraća pažnje na taj rodno senzibilisan jezik. On je jako važan i bitan je u toj nekoj evoluciji, da kažemo, što se tiče rodne ravnopravnosti, mi smo negde na polovini. Ali ima mnogo važnijih stvari u tom zakonu. Ja ću samo pomenuti, vezano za ovo što ste vi sad rekli, da sam ja predsednica komisije. Ja sam pre par emisija, kada ste me zvali, bila predsednica Saveta za rodnu ravnopravnost. Šta se desilo? Novim zakonom predviđeno je više tela u Skupštini, tako da grad Užice je jedan od prvih koji je taj zakon ispoštovao. I mi sada imamo Savet za rodnu ravnopravnost, imamo Komisiju za rodnu ravnopravnost i imamo lice za rodnu ravnopravnost. Razlika je u tome što u toj komisiji isključivo su članovi odbornici i odbornice, u Savetu su ljudi koji su stručni funkcioneri i imamo lice za rodnu ravnopravnost. Još uvek se bavimo malo nadležnošću, jer su se sad neke stvari isprepletale. Pa recimo, mi smo donosili akcioni plan i sprovodili ga, tadašnji savet. Ja sam sada u komisiji. Malo radimo ovih dana na tome da vidimo ko će u toj raspodeli u odlučivanju i o sredstvima se baviti određenim temama i stvarima vezanim za rodnu ravnopravnost. Ali moram reći da je zaista važno to što sam primetila pomak, da nam kolege pomažu, da su počeli da budu rodno senzibilisani, da počinju i oni nekad da primećuju, mada teško, moram priznati, ali i oni počinju da kada čitaju primećuju da neke stvari treba da se menjaju i budu bolje. Kako vam izgleda kada vam neko kaže vi ste odbornik ili kada vam kaže vi ste odbornica?
Kakav je to? Pa ja ispravim i kažem odbornice. Ja već dugo i razmišljam i gledam tim rodno senzibilisanim naočima, tako da ja imam osjećaj za to. Ali zaista, evo i Rada može da kaže, morate dugo da budete u ovoj temi da biste imali osjećaj i da biste stvari gledali na taj način i razmišljali. Ja već više godina pričam rodno senzibilisanim jezikom i smatram da je on važan i da ja dajem primer. Ja sam javna ličnost, žena koja se bavi politikom i trebam da dajem dobar primer. I mislim da žena treba da bude političarka, odbornica, doktorka, učiteljica i da treba da se trudimo da koristimo taj rodno senzibilisan jezik. Mi se prevazišli one udžbenike naše iz osnovne škole kada su nekada bili, kada je to bilo prosto da je muškarac, političar, policajac, vojno lice, žena domaćica. To smo prošli, ali tako? I to su davne faze zaboravljene. Ili možda još, evo, Rada mi pokaza, ne. Pa moram da vam kažem da naši udžbenici, nažalost, još uvek nisu senzibilisani na taj način. I dalje imamo te slike gde se prikazuju muškarci u određenim ulogama, profesijama koje daju moć žene u tim nekim drugim profesijama, domaćice. Tako. Mi smo više puta na to ukazivali, pošto postoje ozbiljne analize udžbenika, ali nažalost te stvari se jako sporo menjaju. Između ostalog, eto i da kažem, kad je nasilje u pitanju, mi najviše plediramo da se u škole uvede taj predmet. Da, to znači se opet od političara, je li tako? U okviru građanskog vaspitanja, barem da postoje te lekcije, jer mi zaista sada imamo ozbiljnu literaturu i istraživanja koje potkrepljuju te stvari i možemo se boriti na taj, da kažem, i teorijski način i primerima i kako god. Zaista ima jako mnogo znanja iz te oblasti, ali nažalost još uvek se to ne dešava. Ostavlja se nastavnicima na raspolaganje da same odlučuju da li će da imaju takve lekcije ili ne. Mislim, zvanično još nije uvedeno u školu. Ovo je jako opširna tema i zaista nekoliko emisija da pričamo o tome, o tih stereotipa, pa sve do danas, da li ste menjalo, ne menjalo, a danas mi je nekako centralna tema SOS telefon. Imate li informacije koliki se broj žena javlja do sada? Zapravo, sa druge strane su žene koje su edukovane i iz kojih opština najviše? Imate te podatke? Pa evo ovako, što se tiče SOS telefona, od 2015. bilo je, znači, za podršku se obratilo 654 različite žene. Primljeno je 5521 poziv telefonske konsultacije i obavljeno je 695 individualnih konsultacija, bilo pravnih, bilo psihosocijalnih. I bilo je žena najviše, znači, iz Užica. Žena, pošto se smatra da je nama, da kažem, njima najviše dostupno, ali bilo je dosta žena iz drugih opština, kao što je Bajina Bašta, Sjenica, Prijepolje i Priboj. Najviše je bilo Bajina, što se tiče drugih opština, Bajine Bašta i Priboja. Tako da, mi iz tog razloga, zato što primamo pozive i sa tih drugih opština, zagovaramo taj regionalni SOS telefon, da se sve lokalne samouprave Zlatiborskog okruga uključe u sufinansiranje te usluge i tako da jednostavno svi građani i građanke Zlatiborskog okruga dobiju mogućnost da tu uslugu koriste, a s druge strane i da se nekako napravi ta finansijska održivost usluge, jer ako bi svi participirali, bilo bi mnogo ekonomičnije i jeftinije za sve, jer nama treba za 3 plate na 12 sati dežurstva svakim radnim danom. Pošto se radi o osobama sa visokom stručnom spremom, treba nam 3.200.000. Samo za njihove osnovne zarade, jer mi smo licencirali tu uslugu 2018. i samim tim smo ušli u sistem socijalne zaštite i ipak moramo da pratimo zarade u toj... Finansije budu problem, je li tako, Natalija, se vi slažete sa tim, prosto treba izdvojiti, je li treba izdvojiti neki novac za sve to? Naravno, treba izdvojiti novac, mi jesmo ponosni i ja mogu da kažem za sebe što grad Užice konstantno izdaja svake godine određenu sumu novca, jeste za SOS telefon. Ali naravno, povećanjem broja prijavljenih
potrebno je da što više ljudi radi, tako da treba više i financija. Ja se nadam, malo pre nisam pomenula, Rada je pomenula taj trougao i tu jednu pozitivnu energiju koju smo mi imali prilikom osnivanja 2015. godine, kada se zaista desilo da smo imali dosta jakih žena u lokalnom parlamentu. Znači, to su bile žene iz pozicije i iz opozicije koje su nosile, bile vrlo odlučno kad smo se dogovorile na sastanku pre nego što smo to predložile, da postoji stvar oko koje ćemo se dogovoriti, koja će biti izvan naših stranačkih interesa, a to je da pomognemo ženama koje su žrtve nasilja. I tada smo to uspele i zaista dogovorile se i uspele da izdejstvujemo taj SOS telefon. I ja sam na to ponosna. Ima par žena koje su još uvek u politici i u parlamentu, njih je manje. Ja se zahvaljujem onima koje više nisu, a koje su nam u tom momentu pomogle, koje će se možda opet vratiti. Sada postoji isto ženska odbornička mreža. Ja osjećam tu energiju i vidim da žene, pogotovo iz vladajuće koalicije, žele da rade. Ima tu par žena koje su također žrtve nasilja, kojima je ta tema vrlo aktuelna. Tu energiju sam osetila. Imamo malo problem zbog korone. To nas sprečava da se sastajemo, da se malo više edukujemo. Ali ja se nadam da uz pomoć i gradonačelnice, uz pomoć i ženskog centra, da ćemo se sastati i uspeti da izdvojimo možda jednu ili dve teme koje ćemo uspeti u ovom mandatu da izdejstvujemo i da učinimo nešto. Ako ništa, da te financije malo poboljšamo vezane za SOS telefon. Dalje pričamo o toj sigurnoj ženskoj kući koja nam je neophodna. Znači, nećemo odustajati, ja barem neću odustajati. Ona zapravo prestala da radi zbog nedostatka financija. Pa jeste, promenila se onda malo i vlast, struktura. Imali smo sigurnu žensku kuću na Zabučju, ali to nije uopšte bilo onako kao što treba da izgleda ženska sigurna kuća. Onda posle toga na Kamenom koritu je jedno vreme bila. A to je bilo pre, to će Rada objasniti. Problem sa svim našim socijalnim uslugama što su bile pokrenute uglavnom kroz određene projekte koji su donatori finansirali. Onda kad se donatori povuku, jer oni nikad neće da finansiraju nešto što je za građane konstantno, onda ako to ne podrži se budžetom iz lokalnih samouprava, onda vi ulazite u problem. Tako je bilo i sa tom sigurnom kućom. Znači, prosto je neki projekat koji, ako se dobro sećam, to su Švajcarci nekad finansirali. Jedno je sigurno da treba sigurna kuća u Užicu. Slažete se obe, je li tako? Da. To može da bude isto tako i regionalna sigurna kuća. Zato što mi na Zlatiborskom okrugu imamo samo jednu sigurnu kuću, to je u Priboju, koja ima 8 mesta i koja finansira njihova lokalna samouprava za njihove žene je besplatna. Svi ostali koji dolaze sa strane, oni plaćaju tu uslugu i moraju da dođu sa uputom Centra za socijalni rad. To u svakom slučaju malo ograničava dostupnost ženama te usluge i mi se zato borimo da se formira neka regionalna sigurna kuća sa većim brojem tih ležajeva i koja bi drugačije funkcionisala u tom smislu da im postoji veća dostupnost za žene iz različitih lokalnih samouprava, jer mi pratimo svake godine podatke, prikupljamo od Centara za socijalni rad i od lokalnih samouprava i vidimo koliko izdvajaju lokalne samouprave za smeštaj žena koje su urgentno moraju smestiti negde i vidimo da se žene nebezbedno smeštaju, znači to budu i u manastire ili kod rodbine i tako dalje. To sve ne predstavlja bezbedan oblik smeštaja i iz tog razloga bi morali nešto da uradimo. Ne mora to da bude samo za Užice, jer to je dosta skupo. Bolje je ići na te regionalne projekte gde može više. Evo, opet vraćamo se na SOS telefon. Koji je značaj zapravo SOS telefona što se tiče zaštite žena i zaštite napravo od nasilja nad njima i kakav je to recimo odnos, kako se to dešava u svetu, u Evropi, kako se to dešava kod nas? Pa, SOS telefon zapravo ima izuzetno značajnu ulogu u oslobađanju žena od nasilja. On je 70. godina prvi put u Londonu uspostavljen i kasnije u celom svetu su se širile te SOS usluge. Kod nas je prvi put 1991. godine i uspostavljen je pri autonomnom ženskom centru. Značaj tog SOS telefona je upravo bio u tome što su žene mogle anonimno da pozovu telefon, da
pričaju svojim iskustvima i što smo mi prvi put tada dobile, znači dokumentovano kakve sve oblike žene nasilja trpe, ukoliko je to meri zastupljeno, jer pazite, mislim da skoro je se govorilo o tome kao pa gde su vam te žene, kao vi pričate o nasilju, a gde su te žene, ali kad žene progovore, a dobile su mogućnost kroz taj telefon, onda one počinju da se pojavljuju i počinju da pričaju o svim mogućim negativnim iskustvima koje doživljavaju u toj kući koja je privatna sfera i iz kojih zidova ništa nije izlazilo van. Da. Tako da je to značaj ogroman, to što su te žene dobile mogućnost da progovore, to je stvorilo sada i naučnu osnovu da se time bavimo, zato što su teoretičarke i teoretičari obradili taj problem i fenomen nasilja na teorijski način, znači može da se uvede i u škole, institucije. I drugo što je bitno, što je počela se popravlja zakonska regulativa, što je se ta oblast potpuno zakonski porodičnog nasilja uobličila. To je sve zahvaljujući tome. Znači da je žena sada sigurnije u svakom slučaju. Pa, samim tim kada može da priča o problemu, to je recimo jedan dobar početak. Pa i kaznena politika je isto promenjena. Znači, od onog momenta kada smo uveli SOS telefon, pa do sada promenila se kaznena politika. Mislim, zakon o sprečavanju nasilja je donešen, što je jako bitno. Mislim, možda par nekih stvari Rada će i reći da, što tiče zabrane prilaska i kaznena politika, mislim da je promenjena ovih poslednjih 6 godina. Je to služilo za nauk? Imate li te podatke da je to služilo za nauk nekim drugim nasilnicima, možemo slobodno da kažemo, jel da? A znate kako, da vam kažem nešto, kad se tiče nasilja u porodici, vi uvek, vaša je kao država da obezbedite mogućnost, znači da uradite sve što možete da se to nasilje smanji, da se žena zaštiti, da se poveća njena bezbednost. I stalno mora na tome da se radi. Edukacija i podizanje svesti javnosti, odnosno informisanje, je jedan drugi deo gde vi treba da vodite ka iskorenjivanju te pojave. I zbog toga sam i pomenula malo pre obrazovanje u školama o toj temi. Zato što je cela patrijarhalna kultura hiljadama godina, znači, bila ustrojena tako da se žena smatrala kao jedno niže biće koje je muškarac trebao da kontroliše. Sad vi trebate ceo taj proces da vratite unazad i da iskorenete praktično tu pojavu i da žena može u punom obimu da uživa svoja ljudska prava. To uopšte nije lako. Ima mnogo tu stepenica da se pređe i mnogo mora da se radi, kao mislim što je bilo vezano i za pušenje i za razne, ili na primjer posle rata sifili, kako je se iskorenjivao, tako isto i ovo. Mora mnogo, mnogo da se radi i zakon o sprečavanju nasilja za mene je neki revolucionarni događaj zato što je on doneo praktično tu nemogućnost, nego obavezu da institucije obavezno u svakom slučaju moraju da sarađuju. A mi smo bili svedoci ranije da ta saradnja nije, iako je trebala, ali da nije išla onako kako treba, da su žene, odnosno žrtve, svakako imale tu ponovnu viktimizaciju tokom institucionalnog obraćanja institucijama. I sada je to u mnogo većoj meri poboljšano, ali ima još puno tih stvari koje mogu da se popravljaju. U svakom slučaju, svaka žena zavređuje i svaka osoba na svetu da živi život dostojan, zaista čoveka, da ima tu neku slobodu. Dugo, dugo godina su ćutali i evo, to je jedno ohrabrenje SOS telefon i veliki pomak u našoj zemlji. Evo, pošto bi mogli zaista napravimo 2-3 emisije ovim temama, ovo je samo jedna u nizu od celine večerašnje, jedan savet ženama, Natalija, ali evo, treba i da budu otvorene, treba i da priče o svojim problemima, ne treba da ih negde bacaju po tepih. Tako će jedino rešiti problem, evo, i ovdje ćete dobiti svakako priliku. Ja prvo moram da kažem, što je jako važno, da žene prvo moraju da budu solidarne. Najbolji primjer je u politici. Da ona druga ne okrivi onu prvu. Da žena ženi treba bude prijatelj i da u ovoj priči o pitanju nasilja žena najviše ženi može da pomogne. Ali moram da pomenem jednu stvar gde smo uspeli i napravili pomake, to su žene na selu. Mislim da smo se malo više njima približili, da su one zbog samih informacija i načina pristupa informacijama bile na neki način zapostavljene. Mi smo imali jednu sjajnu akciju, to je bilo na Radin predlog, da svim mesnim zajednicama dostavimo flajere sa brojevima SOS telefona
Ja sam sigurna da je to uticalo na mnoge žene koje nisu bile možda u prilici da dođu do grada, ali su posle toga sigurno razmislile, javile se, pa ako nisu bile sigurne, a mnoge žene nisu sigurne da li doživljavaju nasilje, razni su oblici nasilja, da. Ne samo fizičko. Da. Tu sam sigurna i to želim da pomenem, da se te žene sad možda više javljaju i da ćemo mi sa njima više da radimo, ne samo po pitanju nasilja, nego po pitanju ekonomskog osnaživanja i uslova u kojima oni žive. To je ono što ja mogu da kažem na kraju, na što ću se onako bazirati i truditi u ovom mandatu, da malo više te žene sa sela približimo gradu i da malo više sa njima razgovaramo. Da ih više uključim u rad mesnih zajednica, idu nam izbori novi u mesnim zajednicama, da ponovimo taj uspeh kada smo uspeli da uključimo mnogo, mnogo žena u rad mesnih zajednica. Ja se nadam da ćemo i sada u tome uspeti. Nije se pričalo zato što je nekima samo bio izgovor da ih je sramota, je li tako? Ili je to strah da nemaju gde? Tu su gde su, kod svog muža u njegovoj rodnoj kući ili tako dalje, izgovor su i deca i svašta nešto budu izgovori. Pa jeste, ono što je nekad bilo normalno, više, sada više nije. Sada žena treba da zna da postoji njeno više njeno mesto, da postoji više vrsta nasilja. U ostalom, žena je sve više. U gradu ih je već 51%. I mislim da žene treba da daju sebi to pravo, da više učestvuju u odlučivanju, jer one će najbolje da reše svoj problem. To bi bila neka poruka za njih, jel tako? Ne jeste, samo gradski, što više angažuju na svim mestima, da daju svoj glas, pa makar to bilo neki deo sela ili grada koji treba da se sredi, vezano za vodu, za put, za osvetljenje, da se angažuju, nek se obrate nama, odbornicama, ako imaju problem u porodici, mogu da se obrate SOS telefonu, oni će ih uputiti dalje. Ali ja želim da ih ohrabrim i zato smo mi tu i žene, budite solidarne i pomažite jedna drugoj. Naravno, hvala Natalija. Rado, sa kraj emisije i vaša jedna poruka. Pa samo da kažem, obaveštavanje je jako, informisanje je jako jedna važna aktivnost u ovom celom procesu. Mi ćemo ponovo sada se obratiti lokalnoj samoupravi da te flajere i plakate se izlepe na seoskim mesnim zajednicama. Reći ću to da naš telefon svaki dan radi od 8 ujutru do 20 časova svakim radnim danom, znači 12 sati, da je to telefon 08 00 333 445, da tu radi diplomirana pravnica, master psihološkinja i socijalna radnica sa ličnom licencom, da su to žene koje mogu da pruže sve informacije za koje su bitne žene. Iako za izlazak. Edukovane, ali tako, one su prošle specijalizovane obuke koje je za pružanje podrške. Mi ne savjetujemo žene ono što je bitno, zato što hoću da kažem, nego ih informišemo i podsjećamo ih da one prođu kroz jedan proces gdje su same sposobne da donese odluke. Zato što svaka žena koja je izložena nasilju i bilo kom obliku nasilja, ona posle izvesnog vremena gubi kontrolu nad svojim telom i nad svojim mislima. I kroz tu podršku i osnaživanje ona treba ponovo da povrati tu svoju kontrolu, jer svaka žena je najbolje poznavala svoje situacije, tako da mi svakoj ženi verujemo bezuslovno. To što može anonimno da pozove i da priča o svom problemu, a da se ne predstavi, to je jedan ovako značajan mehanizam i mogućnost, jer ima žena koji iz raznih razloga ne mogu da se predstave, ne mogu da kažu ko je njihov partner, ali mogu da pričaju problemu i da dobijaju određene... I to vam je dovoljno, i otako, to je dovoljno pa za vaše saradnike. Pa između ostalog, jedan od bitnih faktora u radu tih feminističkih principa koji se primenjuju u radu sa ženama na SOS telefon. Vama hvala najlepše. Sigurna sam da ćete pomoći ženama koje do sada nisu imali snage da vas pozovu. Evo, to je još jedna inicijativa i saradnja sa medijima da se tako češće viđemo, da nas vi češće obaveštavate o novinama. I evo, puno sreće u radu i puno dobrih aktivnosti. Hvala. Moram samo da kažem još jednom da su mediji, pa i TV5 od početka zaista na Zlatiborskom okrugu pružali značajnu podršku ovoj usluzi, gde je ona zaista posredstvom medija došla do mnogih žena. Tako da, eto, i ovom prilikom koristim da se zahvalim medijima. Hvala i vama, to je jedna od naših bitnih uloga, svakako informisanje i obaveštenja.
Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji i ukazanom poverenju. Ja bih da se zahvalim moje frizerke Ruški Milić i studiju lepote Estetik. Hvala još jednom, vidimo se sutra u 18 časova.